Pozdrav svima dragi pratioci, došlo je vreme da se napravi novi video, došlo je vreme da vam pokažemo još jedan novi deo grada, došlo je i vreme da mi ljudi gledaju čudno na ulici. Hteo bih sve da vas pozdravim, hteo bih da kažem hvala svima koji su zapratili, hteo bih da kažem hvala svima koji su lupili like, koji su komentarisali, znači i za tebe koji sada upravo drobi u pasulj, i za tebe koji sada u ovom trenutku sediš na WC šolji, a i za tebe koji trenutno tražiš naočare jer ti vid nije baš najkristalniji da bi bolje video ovo lepo lice. Tako da u svakom slučaju počinjemo. Ne znam da li ste već prepoznali gde se nalazimo, ali trenutno se nalazimo u jednoj ulici u kojoj svaka poštena domaćica, a boga mi i domaćin sa Balkana mora da prođe, ako ne jednom, ako ne više puta, definitivno u toku meseca ili nedelje. Nalazimo se trenutno u ulici Marija Hilferstrasse u Beču i to je ulica u kojoj nema ništa što se tiče ne znam kakvih sad fancy zgrada ili ne znam čega, ali na srce nagoni da dođemo ovde zbog kupovine, mada opet ja kad pogledam ovde i nema ništa specijalno što se tiče kupovine, ali eto, ljudi vole da dođu. Ja kad sam prvi put došao u Beč, ja sam prvo seo ovde na kebab i bio je to najgori kebab koji sam ikad probao u životu, jer je ovde sve to tako, to ti je ono Knez Mihajlova ćevapi varijanta, tako da eto, to je to. Ali mi ćemo u svakom slučaju da se prošetamo, ja ću da montiram na biciklu kameru, da vam pokažem malo kako ova ulica izgleda i pokazat ću vam neka mesta koje ne smete da propustite, to jest, smete vi njih da propustite, ali kad se vratite kući, i onda vas pitaju, pa jesi prošao tamo, jesi stišao, i ti kažeš nisi, a onda je pa, ko da nisi bio. Tako da u svakom slučaju krenite sa mnom na ovo putovanje, pa da vidimo šta smo to spremili. Dakle, ljudi, počinjemo. Dakle, osobenost ove ulice ne ogleda se samo u tome što je generalno veoma popularna, nego i u tome što je ovo i pešačka zona, ali je i za automobile i za bicikle otvorena. Ja ne znam na koji fazon se mi ovde nikad nismo s jedni s drugima sudarili, ali ovo nekako funkcioniše, ljudi se kreću, svako ide svojim poslom. Subotom i nedeljom je malo zeznutije jer ima mnogo više pešaka, ali eto, tu se migolje i neki vozači, a biciklisti se po običaju svađaju sa pešacima i tako to funkcioniše. Osim toga, ima mnogo prosjaka i ako se ja pitam, ovo nije baš neka ulica koju bi ja ne znam šta preporučivao, ali opet ljudi vole ovde da dođu i vole zbog šopinga i to sve, tako da nemam ja šta da im zameram, a oni možda i ne vide te stvari koje ja vidim, pošto sam ovde svaki dan, ali eto, kao što je u Beogradu recimo Zeleni venac, tako ovde ova ulica i ovaj kraj uopšte privlači te prosjeke, te klošare, što kažu, brate, više vole ovde da prilegnu nego leba da jedu. Pogotovo ujutru, ja kad idem na posao, prolazim ovom ulicom, biciklom i onda ih gledam i prosto ne mogu da verujem da recimo, ajde leti, pa sad kao spavaš tu, ali zimi, kad je ciča zima, ti uzimaš i kao ovde spavaš na pločniku, ja ne razumem. Mislim, treba da imaš nadljudske moći, ne znam koliko treba budeš pijan ili lud da bi sedeo ovde i da bi pio. Ali eto, u svakom slučaju i toga ima, a imate i razne radnje, ima svašta da se vidi, eto tako. Doživljaj, ne mogu da kažem, definitivno je doživljaj. I polako stižemo do dve najbitnije lokacije u ovoj ulici. Ostanite sa mnom, sad ću vam ja pokazati gde to idemo, samo da parkiram mašine. I evo, doveo sam vas do dve najbitnije lokacije koje ćemo sada posetimo, koje se nalaze u ovoj ulici i to se nalaze otprilike negde na sredini ulice, to su Half Price i TK Maxx. Znači, Half Price i TK Maxx su dve prodavnice koje prodaju firmiranu robu po značajno manjim cenama. I ako ste sad onaj lik koji juri neke markirane brendove, znači ako ste u fazonu Versace ili to mora da bude Boss ili onaj znak pitanja koje nose majice, one koje nose nacionalne manjine, znači definitivno morate ovde da dođete, nije prevara, ja sam pitao kako to funkcioniše, oni jednostavno kupe od brenda ogromnu količinu, znači ako je dobar sat u pitanju, oni kupe od tog sata, ne znam, ogromnu količinu, da to dobiju manju cenu i onda sami automatski smanjuju cenu i tako to funkcioniše. Tako da je sve originalna roba,
desi se da naleti nešto dobro, ja sam naišao na neke gotivne patike kad sam jurio neke Reebok grafit, neke koje sam gotivio kad sam bio klinac, tu sam ih našao 100 evra, inače su 300 na netu, tako da eto, to ćemo da bacimo pogled sada, pa idemo dalje. Evo, ja sam pitao Čiku na ulazu da sme da se snima, kaže sme da se snima, pa ćemo malo da vam snima kako to izgleda. Tu je možete da vidite iza mojih leđa koliko tu ima nekih brendiranih torbi i svega. I u suštini ima gomila neke robe, tako da čovjek može da vidite kako to sve izgleda. Ima svašta nešto. Znači, ne da snimamo ljude, snimat ćemo sami sebe. U svakom slučaju, robe ima gomila. Sad ću ja da vam pokažem tu šta ima. Moj najumiljeni deo, mene ovo ništa ne interesuje, ove majice i ove kape i ove gluposti, ali me interesuju patike, pa ćemo čisto da bacimo pogled šta tu isto sve može da se nađe. Eto, čisto kao primer, ne bi ja mnogo zalazio tu priču, ali vidite već iza mene kako to funkcioniše. Evo, na primer, Fancy Puma patike, 58 evra, hvala, doviđenja. Mislim da sam ja već pokrio tu priču, tako da možemo da idemo dalje. Preko puta ove radnje se nalazi jedna isto super radnjica koju sam ja provalio sa ženom na Malti kad sam živeo, koja je jako gotivna, ima gomilu nekih džinđuvica i gluposti, zove se Flying Tiger. Ako niste već videli tu radnju, obavezno posetite, ima svakakvih nekih gotivnih stvari. Da vam ja sad ne prepričavam, probajte, posetite. Ako ste u Beču, posetite obavezno. Inače, ovaj dečko u narandžastom iza mene, znači to je za mene isto neviđena misterija. To su deca, obavezno su neki klinci, obavezno su neki nerealni neki klinci sa nekim pirsizima, ne znam šta, koji nose te tablete i nagovaraju te da daješ pare za ne znam kakve bolesnu decu, ne znam šta, a oni od toga imaju masan udeo. I njima se obećavaju tako neke masne pare i onda oni nikad ne mogu da naprave ništa od toga i non stop se menjaju te klinci u toj priči i umesto da idu da rade nešto pametno, jer ovde posla ima koliko hoćeš i možeš da radiš, mislim, i 5 sati nedeljno i 10 i 20, ne, on će sad stoji na ulici da smara ljudi, da se osjeća neprijatno, ne kapiram. Ali, u svakom slučaju, svako ima svoj izbor. Evo i ove batice u zelenom i oni isto traže žrtve, ali ja ne znam da li oni misle da će to da im uspe. Stvarno ne znam šta da kažem. Valjda misli će zarade neke milione, nešto će, znaš, laka lova. Pa drugovi sa svojih 45 godina mogu da vam kažem da lake love generalno nema. Za sve čovjek mora da se muči. Pa evo i ovo ja što snimam ove YouTube videe i ja evo vraćam se sa posla, pa odvajam svoje vreme da bih vas zabavio, ali iskreno meni se ovo dopada, ja volim ovo da radim, bitno je da čovjek radi stvari iz ljubavi. A ne verujem da baš radiš iz ljubavi blejenje na ulici i moliš ljude da ti daju pare. Kao zlatna sredina tu se nalazi radnja koju svi vole i hvale i koja se može nazvati action ili akcion, kako ko voli. Ja volim to po seljački, da kažem akcion, a zove se vjerojatno action. I to vam je radnja u kojoj ima stvari jeftinih koje ni ne znate da vam trebaju. To je kao krenuo sam samo da pogledam i izašao sam sa punim džepovima nečega i ničega. Ja sam prošli put kupio ventilator koji prska vodu. Ne mogu da se uporede sa našim Kinezima, Kinezi su ipak numero 1, ali u nedostatku Kineza na trulom zapadu ova radnja vam to zamenjuje. Idemo sad gore da vidimo da li će nas pustiti unutra da snimamo, ja se nadam da hoće, pošto svi pričaju naš jezik, vidjet ćemo da pitamo neku tetu da vam ja to malo pokažem kako izgleda. Ako dolazite u Beč, verovatno to neće trebati jer to je za nas lokalce, a ako živite ovde, a niste dolazili, dođite ovde jer ima nekih stvari tipa, ne znam, deterđent za sudove i tako neke stvari koje su mnogo jeftinije nego u radnji. Ova radnja se ne nalazi ekskluzivno baš u Marija Hilferstrasse, ima je po celom gradu, ali evo kad sam tu da vam pokažem u suštini kako to izgleda. Znači, kada uđete unutra, što bi rekao naš narod, nema šta nema. Sad ću da vam pokažem. Znači, ja sam se tu nakupovao stvari koje mi trebaju i koje mi ne trebaju, ali ću vam pokazati ono što je meni najzanimljivije. Znači, ako ste vozač, recimo, i treba vam nešto za auto,
Evo, ovde ima tih alata, tih gluposti i to je sve prilično jeftino, mislim. Ne znam sad ni ja šta bih pokazao pre, ali vidite i sami. Dođite ovde pa pregledajte, ima tu svega i svačega i uopšte ne treba čovjek da se, ovde da bi se zabavio ne treba ti ništa specijalno, samo dođeš da vidiš i naćeš nešto za sebe. Kada dođete do kraja ove ulice ili kada ste na početku ulice, zavisi s koje strane dolazite, doći ćete do četvrti muzeja, Muzejum Kvartir. I to vam kada idete metrom, znači kada ukucate taj pojam, vidjet ćete kako stignete, vrlo je lako, ide u ban U2 i ide u 1 ili u 3, sad ne bih smeo da tvrdim, iskreno sad se ni ne sjećam jer ja svuda idem biciklom, ali izgooglajte, nećete se zeznuti. U svakom slučaju, ovde vam se nalazi, znači dole imate Prirodnjački muzej i imate Muzej istorije umetnosti. Oba su jako interesantna, ogromna i zaista ih treba videti i molim vas posetite ih jer ako ste u Beču, to je nešto što ne smete da propustite jer takve kolekcije i zbirke sigurno niste videli. To jest možda jeste ako ste bili u Luvru, ali za nas ove obične seljake mi to nismo videli, ja sam se bio baš iznenadio i oduševio. A imate i ovu simpatičnu iza, vidite gde baš piše Muzejum Kvartir, možete da uđete i tu se nalazi jedan simpatičan pasaž i tu se nalazi više malih muzeja, ima dečiji muzej, ima nekih muzeja za neke novije umetnosti i imaju lepi kafići i tu možete da se odmorite i baš je lepo i treba vidjeti. Tako da u svakom slučaju kada ste u ovoj ulici, kada idete u shopping, spustite se skroz dole i makar prošetajte ovuda jer ima šta da se vidi. Ovaj grad ima stvarno mnogo toga da ponudi, ali što se mene lično tiče, ja ovaj gornji deo brzo prođem, pa stignem dole i dole se mnogo bolje provedem. U svakom slučaju stigli smo do kraja ove epizode. Ako vas ne mrzi, možete pogledati i neke od ovih videa koje sam predložio ovde na kraju. Lajkujte, subscribeujte se, podržite kao i uvek, pa da širimo kanal i da pravimo mnogo bolje videe nego do sada, pa da sa manje srama ulazimo u prodavnici, da ne samo ne protrčavam kao do sada. Vidimo se ljudi u novoj epizodi.